U večerašnjoj emisiji gledanje snimaka na narednom klipu koji je pušten sa drugarima prikazan je razgovor Ermine Pašović i Vladimira Tomovića koji pričaju o Milici Kemez. Ja iskreno ništa nisam čula. Ja zaista ne znam šta sam ja ovdje slagala. Ja smatram da nisam ništa. Neke stvari nisam rekla, a ovdje sve zanima moj život i traže da se pravdam. Ali ja neću, jer to ne vodi nigde. Kad mi Ermina kaže da sam lažo, za mene je to kompliment, rekla je Milica Kemez. Ja želim Boru da spasim od nje. Trepni dva puta ako si živ, rekla je Ermina. Šta ti misliš da sam ja mentalac? Pitao je Bora. Ja sam rekla lepo, on mene nije zadovoljavao. On je mene zagrlio i stavio mi ruku. Imala sam šorc, nije mi ni pipnuo dole, rekla je Milica. Ja bih sve priznao da jeste, ali nije. Ja moram da stanem u njenu odbranu. Kada sam je dodirivao, ja sam želao da ona mene dodirne, rekao je Vladimir. Budala jedna, znaš li ti šta ću da ti uradim? Ti pevačica, ne možeš ni lift da napuniš, rekao je Bora Ermini.